A sada sledi i dodela časnog krsta. To predaje arhijerejski namesnik, gospodin Branko Mitrović. A sada priđite, momci, da se slikate sa vašim drugarom. Napravimo jednu fotografiju za 25. bogojavljensko plivanje za časni krst. Pa ćemo na kraju čuti i odjavnu besedu gospodina Slavka Božića. Skupimo se svi. Šta je lepše nego završiti najlepšim maršom u istoriji srpske muzike? Kako se osjećaš nakon što si pobedio u trci za časni krst? Jako lepo i časno. Kaži mi, da li je voda bila hladna? Jeste, ali nije toliko kako smo očekivali da će biti. Bilo je sunce, malo je vetar tu kad si izađe, pa zbog toga. Ali generalno sve u svemu jako lepo i časno. Nadam se da ću još plivati na časni krst. Da li ti je ovo prvi put da plivaš? Jeste, sad je prvi put, da. Da li misliš da ćeš naredne godine plivati ponovo? Nadam se da hoću, ko Bog da. Bog se javi.